Miloša Laukmin, konačno da se mi sretemo sa Milošem ove večeri. Bilo je tu i urnjave po Zrenjaninu, ali nije, snimali smo, pa nismo mogli, nije do mene, do produkcije. Malo šale, nije na odmet, nekako smo se uvek mimo išli. Ali tu smo sad. Ali smo sad tu ove večeri, mjuzikovi i Milica na krovu, sjajno. Sjajno, šta da kažemo, na kraju i publika je dala svoju ocenu svojim aplauzom i više. Lepo, lepo, ovo nam je prvo gostovanje, ovo predstava je nova, nova, mlada predstava i to je novo mlado pozorište u Beogradu. I onako dobar je tim, ne više kao naslovna uloga Atelijea, je majstralan i nekako pokretaš svega toga i mi smo samo tu ono, činioci, odnosno šafovi u tom sistemu da odigramo ovo predstavu, tako da vrlo lepo bilo i hvala publici što je ovako lepo primila i nadam se ćemo doći opet, ako ne sa ovom, sa nekom drugom predstavom, ali nadam se da će zaživjeti i pozorište to novu gradu i vidjet ćemo. Zrenjanin, vama nije nepoznat, svakako sad se bilo snimanje serije Sumpor, to smo pratili. Ne, ja sam Ringišpil, ja se izvinjam. A Sumpor sam snimao u Novom Sadu, tako da... Da, u Novom Sadu, a u Ringišpilu u Zrenjaninu. To ćemo imati prilike, ali tako sad uskoro da gledamo koliko znamo. Ali eto, svi smo u iščekivanju serije. Ja se nadam da će to proći dobro, nisam vidio ništa od materijala, ne znam ništa. Pa eto, mi smo prisustvovali snimanju ceo jedan dan u Zrenjaninu, možemo da kažemo da negde i mi osjećamo da će to biti naša jedna od najvećih serija. I posebna priča, naravno. Da li ćemo da gledati još u nekom novom projektu? Šta, nama, ja sam član Boška Buhje, mi već u utorak imamo premijeru Olivera Twista, to je obnovljeno, pošto zbog korone morale su deku. Nismo mogli više da igramo, sad su nova deca, tako da kao da smo novu predstavu igrali, spremali i utorak nam je večer premijera u Beogradu, pa se nadam da ćemo možda gostovati. I u Zrenjaninu. Dobro nam došli opet, hvala vam još jednom za predivno večer. Bolje vas našli, hvala vam što ste.